Zamislite da neko krade ceo život i da onda počne da kažnjava one koji kradu 100 puta manje od njega. Zamislite da neko ukrade celu fabriku i da onda kažnjava one koji kradu bombone i čokolade u prodavnici. To je smešno i sumanuto, ali to je ta vlast koja ceo život vlada. Ja kad pogledam one ljude tamo iz UKP-a, iz BIA, mene muka uhvati. Zamislite kad ti pogledate momka koji ima 20 godina i radi u UKP nekoj policiji, koja ima samo značku policije, isto kao što na bukvi piše pička. I njega okrene Aleksandar Vučić na telefon i kaže da je neko napisao na Twitteru da ne postoji korona i oni idu i lupaju mu na vrata i uhapse ga. Da li je to pošteno, da li je to humano? A svi znamo da korona ne postoji. Ja kažem lekaru jednom, što se to glupiraš čoveče? Kako tvrdiš da postoji korona, da li si normalan? I on meni počne da grdi, ono, znaš one lekarske skule, kad počnu da te grde. Pa dobio neke medicinske žene samo što brkove nemaju. Ajde bre čoveče, ti znaš da li postoji korona, aj mi reci. I ja joj kažem, slušaj ti mene ženo, ženska glavo. Pa ja živim sa ženom koja ima koronu. Sad niti ona ima koronu, niti ja imam koronu, nema niko koronu. A mogu da vam dovedem čoveka koji je dobio dete sa ženom koja ima koronu. On nema koronu, dete nema koronu, nema ni žena koronu. I ne znam nijednog čoveka koji se vakcinisao. Vi pričate ovdje koliko se ljudi prijavilo za vakcinaciju. Koliko se ljudi prijavilo za vakcinaciju? Nijedan čovek koga ja poznajem nije se vakcinisao. Isto kao sa njih 100 eura. Nijedan čovek koga ja poznajem nije uzo 100 eura. A zašto? E, prijavili su se, ali nisu mogli da podignu. Recimo, ta propaganda me toliko ubija, znači, ali ja očekujem sad zaštitu od opozicije. Ja očekujem opoziciju koja će da me zaštiti. I onda mi svi ovdje gubimo, znači, u tu opoziciju poverenje. Jer opozicija neće da kaže ljudima da je jako mali procenat ljudi podigao 100 eura. Opozicija treba da se bavi istinom. Ali opozicija se ne bavi istinom, nego se bavi prevarom. Isto kao i vlast. I kako mi sada da biramo neku opoziciju, zato opozicija nema uspeha. Zato što vara isto kao vlast. Zato što imate Veselu Pešić koja kaže da postoji korona. Zato što imate tamo neko, kako kaže, aplauz za zdravstvene radnike. Koje zdravstvene radnike? A sa druge strane, recimo, imate neki cilj koji je postavila premijerka Ana Brnabić da do kraja aprila bar jednu dozu vakcine primi 40% stanovnika i iz trenutne neke perspektive izgleda to nešto kao teško dostižno. Naime, ako se uzme da Srbija ima recimo 5,5 miliona punoletnih stanovnika, što je samo recimo okvirna procjena na osnovu ranijeg poziva Ministarstva financija punoletnih građanima da se prijave za pomoć 2020. godine. Ali prijavili se jesu, ali digli pare nisu. Jer kad odete da podignete novac u poštu i u banku, oni vam kažu da niste lepo prijavljeni i onda morate da idete ponovo da se prijavite, oni vam kažu da je vreme za prijavu prošlo. I to niko nije objavio, da je preko milion ljudi poljubilo vrata na šalteru. Preko milion ljudi u Srbiji se izblamiralo. Otišlo da podigne 100 evra i rekli mu nema 100 evra. Niste se prijavili, ovdje vas nema. E, i onda se svako je mislio da se samo on nije lepo prijavio. Ljudi su se sakupljali na ulici i pričali. Ja kažem jednoj ženi, nisam se ja lepo prijavio. Ali ja, ako se ja nisam lepo prijavio, koji se lepo prijavio? Ja odlično poznajem princip rada kompjutera. Znači, 20 godina imam internet. Znači, sad mene neko duči da ja ne znam da se prijavim. Da me kritikuje baba od 80 godina, da kaže, numeš da se prijaviš, a pričaš mi o internetu. Pa ja sam se prijavio. Svi smo se prijavili. Evo, sad, znači, svi smo se prijavili. Milion ljudi se prijavili i popušilo kurac za tih 100 eura. A nijedna je novine to ne prenose. Zašto? Pa zato što su bednici. Zato što se već sad uvlače u dupe zdravstvenim radnicima. Opozicija se uvlače u dupe sudijama, policiji. Znači, niko nikad nije rekao građanima da je policija postoji jedino u policijskoj stanici. Van policijske stanice su pederi, nisu policija, to su pederi. To su pederi Aleksandra Vučića koji su dobili značku i koji se samo predstavljaju lažno kao policija, ali legalno lažno. Hajde vi napravite značku od kartona pa recite nekom policija, pođite sa nama. I odgovarat ćete za protivpravno hapšenje. Ali oni to rade, ali ne odgovaraju. E, to je ta policija koja te hapsi protivpravno i koja nije policija, ali je policija. Znači, ja ono u sistemu mogu da ti sredim kod čovjeka u prevodu, šapsu, znači, ako ja sam dođem na vlast, dovedem mog rođaka i dovedem još tri moja rođaka reka dalja i dovedem neka dva, tri druga iz škole, prijatelje od mojeg života i nas do sestaka napravimo lepo neku policiju i nazovemo je šifonje. Ne mora se zove UKP, on se zove šifonje. I sazidamo im neku malu kancelaricu i ako mi neko treba, ja zovem njih i oni da zovu policiju.
šta je zvodi kolega, izbrana treba na taj dan. E, tako, tako funkcionira se taj pederski sistem. On je tamo i stari, pazovi. On može za 4 dinara da ti prodaje boce za vakcinu. A šta može 10 ljudi nas pravi 100.000 ljudi? I u tu bocu za vakcinu staviš neki govada, malo te staviš i staviš malo u bazona i to sve zalipiš. A vada, ja će 10.000 ljudi u 10 ljudi. Zašto 10.000 ljudi stavlja svoju glavu pred 10 ljudi? One etikete, ono gde da papirić, razumiješ? A imajući u vidu dosadnu što dinamiku vakcinacije, kartu i ulazicu, da bi se ovaj broj dostigao, znači potrebno je skuplja i ulaznica, onaj papir za ulaznicu. A koliko se ljudi vakcinisalo? Nego 1000 etiketa za koronu, da ste ludi bri. Oni sada nama kažu da je prvu dozu vakcine primilo 1.600.000 ljudi. Za celu državu uzmeš za 200-300 evra, brate, ona ambalaža i one male bočice, a to što oni kažu da se vakcinisalo 1.500.000 ljudi, pa oni kažu da je prosečna plata 500 evra. A prosečna plata je 25.000 dinara. Gde je plaćeno 100 evra? I da mi nemamo nezaposlenih. Ali država knjiži pari. A sud, ništa radi sud ovdje. Što mene sud vodi? Mene vodi sud kad prodajem na pijacu, kaže ne smiješ da prodaješ van pijaca. A to ti je sve država. Mene vodi u padinja kako ne pati kazu od 50.000 dinara. A koga sud ovdje? A sud štiti lopovi? A koji su to lopovi? Koji su to lopovi knjiže pare da su dali za vakcinu? Koliko je ova država kao uveza iz Kine? Vi mislite da je neko lud ovdje? Odakle si uvezo vakcinu iz Kine? Ili je si moj kurac uvezo iz Kine? Ajde, mali mi toga, ako je ona nikad nisam imao životu koronu. E, uvezo si je tamo u usi na dedinju i pakuješ i prodaješ. A sa druge strane, šta radi sud? Zašto sud sada, kako sud sudi čoveku koji obije prodavnicu? Tome samo nije jasno. Mnogo razlike u tome, da li prodajete kek, sok ili vakcinu? A ne sudi za prodaje milijarde dinara poreskih obveznika. Koja neće samo prenositi činjenice, već je dotaći i emocije ljudi. Ne košta ni 5 dinara. Pa ne znam, sad će morati, sad će da počne da objavljaju koga duguje brod korone, ali to nas to pirate. Plastična flaša za kakavu košta u nabavci 15 dinara. Ona ode, ja mislim da vlada Srbije, zašto sad vakcina, zašto sad neko knjiži 100 eura na svaku kupljenu vakcinu? Hapsila ljude, dovodila u vladu, rekao da mora zbog države da imaš korona. 12.000 dinara na svaku kupljenu vakcinu. Zdaj moguće da bočica košta 12.000 dinara. Ti koji su tad imali koronu, se neće ili vasisati. To su oni koji ima koronu, pa nema koronu. Možete da kupite, unutrašnjosti, na primjer, ne gledaju liste medije koje gledaju u Beogradu. I to ima reče. Možete da kupite Coca-Cola za 12.000 dinara. Možda je nekome veća vrednost, što kad dobije vakcinu će moći da ide na more, nego zaista do javnog zdravlja. Destilovane vode. Možda za jedan deo građana ima veću težinu, ako im poruka je da je neophodno vakcinisati se uputi. Ako bi se nastavilo ovom dinamikom, to kaže sad premijerka. Razumete, neko treba da je da sad poruku, znači neko iz njihovog grada. Ne znam, hajde da napravimo neke tribine na svakih 100 metara, gde će ljudi pozivati ljude na vakcinaciju. Ali opet ponavljam, zašto se ta država toliko brine za naše zdravlje, a ne brine se ni za šta druga. Ne brine se da li ima dovoljno mesta, ne brine se za naše zdravlje, a traži da budemo razmaknuti ne za jedan metar, dva metara. Ovdje se više brinu za dobro, pa vi ne znam za to da vi imate normalan prevoz. Imate li vi normalne uslove za život? Koliko ljudi nema kanalizaciju? Koliko ljudi nema septičku jamu? Neki ljudi imaju septičku jamu, ali nemaju kanalizaciju, pa to je bez kanalizacije. Koliko ljudi nema vodu? Koliko ljudi nema posao? Koliko ljudi ima neodređenih nezaposlenih? Koliko ima parking mesta? Bave se ovdje neku vakcinaciju, pa lakše im to. Lakše im da prodaju vrata za dubrege, nego da se bavi pravi problemima. Kako ti da opozicije klozetarske koja samo znači da ne želi više da pričamo o pametnije i pristojanske prognoze. Danas sunčano i topne temperature do 16 stepeni. U Srbiji će danas biti hladno i da se slabo nazad biti sunčano i topno. To je saopštio ovaj meteorolog Svetenovski zavod. Jutarnja temperatura će biti negdje od 4 do 2. Najviša dnevna od 11 stepeni do 16 stepeni. Vetar slab prolazi do Karca na severu zemlje umeren jug. U Beogradu je uvijek hlado, na severu Jutarnja temperatura će biti negdje od 16 stepeni do 20 stepeni. E, to me više zanima od klozetarske korone.